strašno izgleda ta deponija. Dakle, mi smo... Jeste bili skoro gore? Nisam, no sam jedan slik. Evo, slike. Pogledali ste ima kod mene na ovom. Ali strašno, dakle, ne treba mi da saniramo deponije divlje, nego ljudi ne treba da ih prave. Ali kad ih već naprave, moramo da ih saniramo. Dakle, mi smo popisali sve deponije na teritoriji divlje grada i to je bio obiman posao. Radili su ljudi iz regionalne deponije zajedno sa našim komunalnim inspektorima. Odvojili smo novac za saniranje tih deponija. Saniraju se u Izvoru, u okolini Poljske Ržane. Popisano je tamo negde 15-16 deponija. Tu ćemo proslediti komunalcu. Bilo je malo problema i sa vremenom. Treba ovako smo se dogovorili, ono što je moguće da se rasplanira, da tako kažem, što je inertni otpad, a to je otprilike građevinski otpad, a ima i toga, građevinskog šuta, ima da, se rasplani, da se rasplanira lepo i da se pokrije eventualno humusom. Ono što je otpad u smislu, ne znam, plastične flaše, komunalni otpad, da se to izveze na regionalnu deponiju. I to su ogromne novci potrebni za to. Pa evo i ova deponija niste mogli da rebuši. To su ogromne novci potrebni za to. I ono što ćemo sad, dogovorili smo upravo jutros, evo sveža informacija na kolegijumu, da naša regionalna deponija zajedno sa komunalcem napravi jedno, da tako kažem, reciklažno dvorište u kome će ljudi moći da odlažu stari nameštaj, elektronski nameštaj, stari krevet. Mi imamo sad situaciju da prošetate se Nišavom i vidite neko bacio stari krevet. Nije čak ni on jadan kriv za to. Nije imao mogućnost gde da ga ostavim, mada je to nesavesno. Ja ostavljam kod kontejnera tamo i ne prijatujem što sam tamo ostavio. Ali mi ćemo sad rešavati to na drugi način. Dakle, obavestit ćemo ljude u kojoj ulici se kad prolazi, to će profunkcionisati od 1. januara sledeće godine i moći ćete da iznesete šta god vam je smetnja u podrumu. Stari televizor, ne znam, stari špored, stara fotelja i mi ćemo to odnositi u reciklažno dvorište. Znači, to vam je evo jedna nova informacija. Ovo je još jedna informacija. Za dva meseca 140.000 plastičnih boca smo prikupili. I funkcioniše, to je samo što smo pokupili, zamislite koliko je ostalo van kontejnera. To je iz žičanih kontejnera. Krenuli smo u rekonstrukciju tih žičanih kontejnera i zaista molim ljude, nije im teško da kada bacaju kesu đubreta u kontejner, one svoje flaše plastične bace tamo gde je propisano za PET ambalažu. Znači, za dva meseca 140.000 flaša.